Kupa prijateljstva, Nenad Stojaković je sa nama, trener fudbalera Partizana. Nenade, odlična reakcija na primljen gol. Nije lako svakako se vratiti nakon zaostatka nikome, pa posebno dečacima koji igraju iz dana u dan, posle dugačke sezone. Hvala na čestitkama. Negde zaista posle svih ovih dana, napornih utakmica, negde se namestilo da igramo protiv jako kvalitetne ekipe. Negde smo pokušali u uvodnom delu meča da imali smo neki game plan koji nažalost nije urodio plodom. Promenili smo to jako brzo nakon gola i negde smo stabilizovali ono što smo želeli, došli do kontrole. Zadovoljan sam naravno prolaskom u polufinale, međutim ima još dosta prostora koji treba popuniti sa nekim finim stvarima. U polufinalu vas očekuje, sasvim sam sigurno, još te jedna teška utakmica. Znate, već igrali ste sa borcem na otvaranju turnira, 0-0 je bilo na toj utakmici, ali ono što krasi i vas i borac je ozbiljna disciplina i visoko stajanje na terenu i stalni pokušaj da se negde nešto krene napred, neka tranzicija da se izvrši, i mi se svi nadamo zanimljivoj utakmici sutra, vama neće biti lako. Da, igrali smo, poznajemo se, znači probat ćemo nešto da adaptiramo, ali u svakom slučaju jako težak protivnik. Oni su praktično se kvalifikovali u četvrtfinale sa dve utakmice 0-0. Disciplinovani u svakom momentu igre, znaju šta hoće, znaju na koji način do toga da dođu. Mi ćemo pokušati negde na naš način, prepoznatljiv, da pokušamo da ih ugrozimo i da dođemo do rezultata koji nas vodi u finale. Odmorite se i družimo se ponovo sutra od 13 časova. Puno pozdrava. Toliko za danas, vidimo se sutra već u 11 sati na Sport klubu 2. Prvi duel polufinala igraju Crvena zvezda i Osijek. Od 13 sati na teren će Partizan i Borac.